Zbog blokade računa, zaposleni Doma zdravlja u Nišu za jul nisu primili celu zaradu, a u vozilima terenskih službi nije bilo goriva. Iz finansijskog tesnaca, ova zdravstvena institucija pokušaće da izađe uz pomoć Ministarstva zdravlja i nadležnih u gradskoj vlasti, kažu u Sindikatu medicinskih sestara i tehničara Srbije. Dva problema i dva pitanja su bila danas od strane našeg sindikata, a to je zašto se umanjuju lični dohodci zaposlenih. To po zakonu je krivično delo, odnosno svako ko to čini krši zakon. Drugo pitanje je bilo zašto nisu isplaćeni putni troškovi. Putni troškovi će biti isplaćeni čim se odblokira račun Doma zdravlja. Finansijske probleme, prema rečima direktora Doma zdravlja, izazvalo je stotinak zaposlenih čiji rad ne plaća Republički fond za zdravstveno osiguranje. U Niškom ogranku sindikata medicinskog osoblja kažu da oni neće ostati bez posla, jer bi bez njih Dom zdravlja bio u kadrovskim problemima. Generalni sekretar naših sindikata je zahtevao i zatražio i postigli smo dogovor sa menadžmentom da ćemo u okviru institucija, kažem, sa gradom koji je osnivač, sa regionalnim fondom, sa ministarstvom zdravlja, učiniti sve da te neugovorene ugovorimo i nadam se da ćemo u novoj godini ući sa svim zapošljenima da budu ugovoreni i da se sredstva iz Republičkog fonda prenosi za sve radnike. Predstavnici sindikata najavljuju da će, ako grad i država odgovore na zahteve Niškog doma zdravlja, račun ove ustanove biti odblokiran naredne nedelje.